Dobro večer svima. Nastavljamo sa besedom na gori i prošli put smo imali interesantnu temu o braku, o razvodu, o drugom braku, o zabavljanju i danas nastavljamo druga 3 stiha iz tog segmenta. Danas ćemo da govorimo o iskrenosti u govoru. Znači, jedna obeležja hrišćanina ili ako želimo da budemo ozbiljni u Božjem carstvu, mi moramo da budemo ljudi koji govore istinu i koji su iskreni. Ja ne znam ovde, u svaka kultura ima neko svoje obeležje, ali mi ovde kod nas u Srbiji imamo puno ljudi koji tako vole da pričaju neke priče, a koje nisu istinite. Imamo čak i izraz, pusti ga, on je baron Mithausen. Jer da ste čuli za taj izraz? Vule, si čuo? Kad neko kaže ovo je baroniše. I ja sam tako pričao s jednim čovekom i onda kad pitam nekog, šta misliš o ome? On kaže, pusti ga, on je baron Mithausen, baroniše i tako dalje. Onda sam danas malo na Wikipediji pogledao ko je taj baron Mithausen, živio je 1700 i neke godine i kažu da je ratovao sa Rusima na strani Rusa protiv Turaka i kad se vratio, kaže, dosta je izmišljao priče kako je on bio glavni akter i tako dalje i među mnogim stvarima koje da je bolesno lago govorio kako bio na mesecu i još neke stvari izmislio. Tako da zbog istorijska ličnost i zbog pojave tog barona Mithausena, čak i u patologiji psihijatrije postoji šifra i bolest nenormalnog laganja, da se zove Mithausen po tom čoveku koji je živeo u Nemačkoj pre 500 godina. Tako da postoji danas ljudi, i stalno vidimo oko nas ljudi koji imaju, čak imamo taj izraz, kaže, prodaje maglu, ili neko kad ode na pecanje, pa ga pitao kako je bilo, vatio sam ribu 20 kila, ono vatio neke male ribice. Svi mi čujemo takve priče, nekad smo i mi u tim pričama da preuveličavamo ili da govorimo neke stvari koje nisu istinite. Tako da i u vreme Isusa Hrista, Isus je Hristos želeo da napomene ovde da jedna obeležja ili karakteristika jednog sledbenika njegovog carstva jeste da govori istinu i da ima iskrenost u govoru. Hajde da pročitamo od 33. stiha do 37. Jer možeš Evanđelje po Matiju, 5. poglavlje, od 33. do 37. stiha. Može, Đole. Čuli ste također da je rečeno našim starima, ne krši zakletvu, nego izvrši zakletvu datu Gospodu. A ja vam kažem, nikada se ne zaklinite, ni nebom, jer ono je Božje presto, ni zemljom, jer je ona podnožje Božjim nogama, ni Jerusalimom, jer je on grad velikog cara. Ne zaklinite se ni svojom glavom, jer nijednu dlaku ne možete da učinite belom ili crnom, nego neka vaše da bude da i vaše ne, ne. Sve što je više od toga, od zloga dolazi. Ajde da se pomolimo pre nego što krenemo u proučavanje. Bože, Ti si Bog istine i hvala Ti što si nam dao ove stihove, da možemo malo dublje da uđemo, da proučavamo i da razumemo kako možemo da to primenimo u našem životu. Blagoslovi nas, otvori nam srce, naš um, da razumemo šta je volja Tvoja. Sve se to molimo u ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Kao i za mnoge stvari, fariseji tada su mnoge stvari Starog Zaveta pogrešno citirali i izokrenuli i izmanipulisali, tako da i ovu stvar oko zakletvi i oko toga kako trebaš da se zakuneš pred Bogom i kako treba da ispuniš svoje obećanje, oni su to malo izokrenuli, da su od suštine, znači vidjet ćemo neke stihove tu u Starom Zavetu, od suštine šta je poenta toga, oni su okrenuli da nešto što je uopšte nije važno, uopšte što nije bitno, i počeli su da se svađaju i da kažu, ako se zakuneš hramom ili ako se zakuneš žrtvenikom ili ako se zakuneš Jerusalimom, to je veoma ozbiljna stvar, onda stvarno tvoje reči je istina. Ako se zakuneš
ako čak i spomeneš Boga u toj zakletvi, onda stvarno ćeš ti to da ispuniš. Nije se mnogo vodilo računa šta je istina i da li je ta osoba koja obećava nešto, osoba karaktera koja govori istinu, nego se gledalo veoma spoljašno i sekundarno na čemu se čovek kune ili danas ljudi kažu kunu se danas ljudi u Srbiji ovde, tako? U decu, porodicu, sve, da bi dokazali da su oni istiniti i da ne lažu, da govore istinu. I vidimo da Isus Hristos kaže, ljudi, to je pogrešno. Sad u Starom Zavetu imamo nekoliko stihova, ja ću da ih pročitam. U drugoj knjizi Mojsija, u 20. stihu 7. U 20. poglavlju 7. stihu kaže Isus, jedan od 10 Božih zapovesti, ne izgovaraj ime Gospodnje uzalud. Ne uzimaj ime Božje tek tako uzalud. A danas ljudi kažu Boga mi ili Hrista mi i tako, znači nemoj da uzimaš ime Gospodnje uzalud. Druga stvar, isto Isus Hristo kaže, to jest Bog kaže u Starom Zavetu, 3. Mojsijeva 19.12, kaže nemoj se krivo zaklinjati mojim imenom i tako oskrnuti ime svoga Boga. Znači nemoj da uzimaš ime Boga i da lažeš i da kriješ iza toga, tako ćeš da naneseš ljagu nad Božim imenom. Također isto u 4. Mojsijevoj, u 30. poglavlju, u 2. stihu, on kaže, ako čovek učini zavet ili uz zakletvu se obaveže, neka ne krši svoje reči, nego neka ih ispuni. Znači, drugim rečima, nemoj da se kriješ i da imaš neke dodatne štake da li je tvoja zakletva sveta, nego ako si nešto obećao, to trebaš da ispuniš. Znači, da tvoje da, tvoje ne. I također u 5. Mojsijevoj on kaže, kada se zavetuješ Bogu, ne oklevaj da to ispuniš pred njim. Kada nešto obećaš pred Bogom, onda gledaj da to tvoje obećanje se sprovede u delu. Također Isus je, kada je bio oštar prema farisejima i tim religioznim učiteljima toga vremena, u 23. poglavlju, možete to da pročitate, i on baš govori, kaže, vi licemeri koji se kunete sa hramom, žrtvenikom, zlatom. Znači, oni su otišli od suštine, a suština je održati reč i biti osoba integriteta, biti osoba koja kaže ono što kaže da to primeni u svom životu ili ono što kaže da to stvarno mislila, nego oni su počeli da se svađaju koliko ima tih zakletvi i koja je svetija zakletva od koje. Naprimjer, ako se zakuneš nad žrtvenikom, Jerusalimom, hramom, Bogom, onda to sigurno govoriš istinu. I mnogi ljudi su se lažno zaklinjali i nisu ispunjavali svoje obećanja i drugim rečima Isus Hristos hoće ovdje da kaže to je pogrešno. Bez obzira s čime si se zakleo i koga pozivaš u pomoć, tvoje obećanje i zaklenje mora da bude istinito. I vidimo ovdje da su čak i fariseji toliko otišli u pogrešan ekstrem da su oni napravili popis svetih zakletvi. I onda, na primjer, Đole dođe i kaže, ja hoću da učinim zavet prema Samuilu, potpišem ugovor i oni kaže, evo vidi, sa kojom zakletvom ćeš da se zakuneš? I hramom, Jerusalimom, ovim. I onda ljudi su totalno, više su se bavili tim zakletvama, čime si se zakunuo, nego šta je suština tvoje reči i onoga što si ti obećao i iza čega stoji tvoj potpis. Tako da mnogi onda su rekli, ako se Bog ne spominje ili ako u zakletvi nije Bog, onda ta zakletva nije nešto mnogo važna. Tako možeš i da prevariš ljude i da ih zmanipulišeš i da ne održiš svoju reč. Tako da postale su i neke zakletve gde su ljudi se zaklinjali, ali nisu u Božje ime koristili. Onda ako neko to nije ispunio, kaže, ba nema veze što se on zakunuo, nije spomenuo ime Boga tu. Umesto da kažu, čekaj, pa bez obzira što nije spomenuo ime Boga, ovo što je spomenuo neki hram ili Jerusalim, sve pripada Bogu. I on kaže ovde, nemojte ni nebom to je presto Božji, ni zemljom, jer kaže to je podnožje Božjim nogom, niti Jerusalimom, jer to je grad velikog cara. Ne zaklinje se ni svojom glavom, jer sve to pripada Bogu. Znači, Bog je prisutan svugde i nemaš potrebe ti da se zaklinješ tim stvarima, jer tvoja izgovorena reč, Bog to vidi i Bog to čuje.
jer on je svugde. Zato on i vraća ih na suštinu, jer svi ti religiozni fanatici, fariseji, pa i danas i u različitim religijama, ljudi umjesto da se bave suštinom, oni se bave nekim perifernim stvarima koje nemaju doticaj sa suštinom. Jer razumete? Da. Sad, moramo da, drugim rečima, Sveto pismo, i on kaže ovde, na kraju kaže 37. stih, neka reč vaša bude da, da, ne, ne, što je više od toga od zla je. I takođe, može neko da nađe Jakovljeva poslanica, 5. glava, 12. stih. Jakov, to je u Novom Zavetu. Apostol Jakov slično potvrđuje ono što je Isus Hristos. Jakov 5.12. A pre svega, braćo moja, ne zaklinite se ni nebom, ni zemljom, ni makom drugom zakletom. Neka vaše da bude da, a vaše ne, ne. Da ne budete osuđeni. Vidite, tu, znači, drugim rečima, isto Jakov potvrđuje ono što je Isus Hristos rekao. Znači, budite pažljivi. I sad tu učimo nekoliko stvari. Znači, prva stvar, da nas Isus poziva ovde Biblija, moramo da budemo ljudi od integriteta, da držimo svoju reč. Mnogo puta danas kad ljudi kažu, on je osoba, on drži svoju reč. Šta ti je rekao, to će da ispuni. A danas postoje ljudi i nekad i mi tako olako kažemo, završit ću ti sve. Danas, na primjer, sam bio na nekom sastanku gde kao pričali smo o tome kako u poslu, u biznisu, u politici, u svemu, kako mnogi imamo neki srpski sindrom, to ti je završeno. Nemoj da se brineš, to ti je završeno. I onda mnogo puta ljudi tako obećaju neke stvari, a ne mogu da to isprate do kraja. I zato je veoma važna stvar da držimo svoju reč i da se držimo svog obećanja. Druga stvar, da budemo ljudi od reči, da naše da bude da, naše ne bude ne. Znači, da ne bude moje da ne i moje ne da. Znači, ono što mislim i što kažem, da ja stojim iza toga. Ako kažem doći ću, ako kažem uradit ću, ako kažem posetit ću i tako dalje, nego danas nama fali i mi živimo, eto ja radim malo sa studentima, i kažemo da ovi studentske mlade generacije nisu da, ne, nego možda. Maybe generation. Možda generacija. Onako, nikad ne znaš i niko neće da se obaveže, niko neće da stoji iza svojih reči, niko neće da kaže, ja sam to obećao, dolazim, uradit ću to i to je to. Veoma važna stvar ovde da Isus Hristos hoće da kaže isto, i pogledat ćemo neke stihove od cara Solomona takođe, da Isus kaže budimo iskreni. Znači, sve te, veoma važna stvar kad razgovaramo jedni sa drugima, da trebamo da budemo iskreni i da govorimo reči koji su iskrene, da ne preterujemo, da ne naduvavamo, da ne ubacujemo neke male laži. I danas, kad te neko pita ili kad nešto hoćeš sebe da prezentuješ ili da prezentuješ neku situaciju, ljudi danas znaju mnogo da naduvavaju, da kažu, ja sam osvojio 50 medalja, ja sam najbolje popravljam satove, ja sam ovo, ja sam ono. I onda ljudi znaju da kažu nešto što i ne misle, znači nisu iskreni. Naprimjer, ja mnogo puta kad sam držao neka predavanja i propoved, dođe neko, naročito u nekim zapadnim zemljama u Americi, this was the best sermon I ever heard. Ovo je najbolja, znaš, onako, ja rekao, ozbiljno, idete 30 godina. Znači, da ono što mislimo i ono što mi iskreno mislimo da to lepo kažemo na lep način, a ne da naduvavamo. Naročito ljudi kada ih pitate kako je bilo tamo ili koliko je bilo ljudi, ako je bilo 15 ljudi, oni kažu bilo je 150. Onako, znaju da malo naduvavaju i to je veoma opasna stvar i ne smemo to da radimo. Neko rekao, kaže, hrišćani trebaju reći ono što misle i misliti ono što kažu. Znači, hrišćani trebaju da kažu ono što misle i da misle ono šta govore ili šta kažu. Tako da, veoma interesantna stvar, znači ono što mislim, ja trebam to da kažem i da stojim iza tih reči. I ono što sam rekao, to treba da oslikava moje misli. Mnogo puta kažemo neke stvari za koje ne mislimo
da tako treba da se kaže. I to se, naročito u svetu politike, ima izraz populisti. Znači, ono što drugi ljudi misle, ti ćeš to da potvrdiš, da kažeš, a ti to nisi ubeđen u to, jer to nije tvoj stav. I nemojmo samo da kitimo naše reči, da bi drugima se svideli, da bi drugima se približili. I to je veoma važna stvar da svako od nas to razume. Ako stalno govorimo istinu, nemamo potrebu da podupiremo naše reči nekim nepotrebnim zakletvama. Znači, ako ja govorim istinu, ja hoću da komuniciram sa tobom i da ti govorim istinu, ne treba sada da kažem, ej, Vule, Kristijane, evo, kunem se u svoju porodicu da ću da dođem. Znači, to je nepotrebno i Isus Hristos kaže da to, čak i ako previše pričamo, da mnoge stvari mogu da odu u pogrešnom pravcu i kaže, od zloga je. Jer đavo, Isus ga naziva otac laži, koji hoće da ubaci neke stvari i onda da kreira određene probleme. A mi znamo da jezik, ono što pričamo, to veoma može da utiče na ljude. Neko je rekao jezik kosti nema, ali kosti lomi. I zato veoma je važno šta govorimo, kako govorimo i na koji način govorimo. To je veoma, veoma važna stvar. Takođe, u Novom Zavetu, u nekoliko poslanica, kaže Sveto pismo, govorimo istinu jedni sa drugima. Mislim, poslanica Efescima i Kološanima, kaže, govorimo, nemojmo da lažemo jedni protiv drugih, jer smo svukli starog čovjeka, nego govorimo istinu jedni sa drugima. Govorimo istinu. Takođe, isto u jednoj poslanici, mislim, u Solunjanima, tamo kaže, govorite istinu u ljubavi. Znači, govorimo istinu u ljubavi. Čak i ako neka stvar nije pogodna za neku drugu osobu, način na koji ja treba da saopštim tu istinu i svoje mišljenje, svoj stav, treba da je u ljubavi, a ne u nekom besu, u nekom ponosu i nadmeno da ja sad postavim svoje neke stavove da bi nekoga naučio pameti. Takođe, Mojsije je rekao, ne Mojsije, nego car Solomon, priče Solomonove 10. poglavlje, 19. stih. Kaže ovako, kad je mnogo reči ili kad je mnogo govora, greh je neizbežan. Razuman je onaj koji obuzdava jezik. Car Solomon, znači mudre izreke 19:10 kaže, kad je reči mnogo ili kad je govorenja mnogo, kada previše okitimo neke svoje reči, i kaže, onda greh je neizvršen. Znači, možda padneš u opasnost da kažeš i da predstaviš neku situaciju u onom svetlu u kom ta situacija nije. Hajde, zdravo, Richard. Tako da, ovo je veoma važna stvar, jer danas je teško obuzdati jezik i, dobar dan, danas je teško obuzdati jezik i mnogo puta kada ljudi vole da pričaju priče, nekad su uverljivi, ali nekad dodaju neke stvari tim rečima koje nisu istina. Tako, kad je reči mnogo ili u mnoštvu reči, greh je neizbežan. Razuman je onaj koji obuzdava jezik, koji meri svaku svoju reč, vodi računa šta kaže i tako dalje. To je veoma važna stvar kada pričamo sa ljudima, naročito kada ima neki nesporazum. Znači, da budemo pažljivi oko reči i da kažemo ono što mislimo, ali da budemo precizni i u par reči da objasnimo neke stvari. Tako da, mi kad treba da govorimo istinu jedni sa drugima, trebamo da se molimo Bogu da nam Bog da način na kako saopštimo tu istinu, koji je motiv da saopštimo našu istinu, ton, vreme, sve to igra veoma važnu ulogu kada komuniciramo jedni sa drugima. I zato je veoma važna stvar da naš govor ima tu tonu iskrenosti. I veoma važna stvar jeste da u komunikaciji sa ljudima, naročito u crkvi, naročito među hrišćanima i sa drugim ljudima, da budemo ljudi iskrenosti. Jer ako smo iskreni, onda će ljudi da naveruju. I onda ćemo da postoji to poverenje. Često ljudi kaže, ja ne mogu njemu da verujem, slagao me par puta ili obećao mi je nešto. Ja znam neke ljude koji su stvarno dobri ljudi i žele da pomognu ljudima, ali tako olako obećavaju i onda zbog tih praznih obećanja ljudi stave znak pitanja nad karakterom te osobe. Tako da ovde Isus Hristos hoće da kaže ovim Jevrejima, nemojte da
sad da se bavite nekim zakletvama i obećanjima, nego ono što mislite, recite mudro i pažljivo. Tako da na neki način ohrabrenje za nas jeste sledeće. Imam 5 tačaka i da s time da završim, pa onda možemo da uđemo u diskusiju. Prva stvar, budimo iskreni i govorimo istinu bez straha. Razlog zašto danas ljudi neće da su iskreni. I mnogo puta kažu ljudi, ne trebaš ti sve što na to na drum. Naravno, način, mnogo puta ljudi tako kažu, ja mislim ovo, i onda ubiju u pojam nekoga. Ok, što na to na drum? Da, ali nisi na dobar način to rekao ili rekla. Nisi imala određeno vreme. Znači, mora da budemo iskreni, da govorimo istinu i da nemamo straha. Jer strah nekad parališe ljude da budu ono što jesmo. Znači, da budemo iskreni hrišćani koji će bez straha da govore. Druga stvar, govorimo istinu u ljubavi. Znači, način je veoma važan. Govorimo istinu u ljubavi. To je veoma važna stvar. Znači, ako ja volim vas, ja ću vam saopštiti tu istinu i reći ću vam i ono što mislim i ono što možda vama ne prija, ali u ljubavi. To će da se osjeti. Mnogo puta kad ti neko kaže u ljubavi nešto i kažeš, ovaj me voli i stvarno mi želi da ja napredujem, da ja budem bolji. A ako ne osjećam tu ljubav, reću, vidi ga, ljubomoran, hoće da me spusti da bi se on izdigao ili zašto me ne voli i tako dalje, koji su mu motivi iza toga. Znači, budemo iskreni, govorimo istinu u ljubavi. Treća stvar, bitno je šta Bog misli o tome, a ne šta će samo reći drugi ljudi oko nas. Istina je bitna. I mnogo puta mi, tamo kaže u Evanđelju po Jovanu, da mnogi lideri sinagoga nisu hteli i nisu smeli da ispovedaju Hrista, bez obzira što su verovali u njega, jer su se plašili fariseja, više su voleli svoju slavu nego Božju slavu. To je lep. Znači, mnogo puta mi se plašimo da nas neko ne odrekne se nas ili da nas neko više ne nazove, znači da ne izgubimo neki poseban status u nekom društvu, samo zato što želimo iskreno da kažemo šta verujemo, šta nije dobro i tako dalje. Naročito u društvu kada svi rade neke loše stvari i kad mi kažemo, ja mislim da to nije dobro, ne smete to da radite, Biblija kaže da u suprotnom pravcu, onda mi se plašimo da kažemo naš stav, da budemo iskreni u našem govoru, zato što mislimo da oni neće više da nas zovu, misleće da smo ludi i stavit će nas u neki boks ili u neku kutiju i da kaže, neću se više družim sa njim. Znači, bitno je šta Bog misli o nama, to je veoma važna stvar i koji su Božji principi, nego šta je popularno, jer danas je nešto popularno što sutra neće da bude popularno i kultura se menja i nešto što je bilo nepopularno pred 30 godina sada je i tekako popularno, nažalost, i to je veoma važna stvar, ali Božja reč je istinita i Biblija se ne menja, kaže Božja reč je isti i Bog je isti juče, danas i do veka i Božja reč je večna i neprolazna i nepogrešiva i zato nam je Bog dao ovaj standard da ga pratimo. Četvrta stvar, razmisli dobro ili ispitaj sve pre nego što počneš da pričaš. Razmisli dobro pre nego što kažeš nešto, pre nego što obećaš nekome, znači dobro razmisli, prvo meri pa posle seci. Jer tako kažu, jer mnogo puta mi hoćemo čak i onda kada hoćemo da kažemo nešto i da se izobećamo, mi znamo da boostujemo, kao na Facebooku, daš da ta vest bude velika, a ti znaš da to nije realna situacija, ti znaš da to čak i ti ne veruješ u to, a ti si nekom rekao, obećao nekome ili dao neki izveštaj ili neku informaciju da ti isto ne stojiš iza toga. Znači, razmisli dobro, ispitaj sve pre nego što počneš da pričaš. I peta stvar, pazi šta obećavaš Bogu i drugima i drži se svojih reči i obećanja. Pazi šta obećavaš Bogu i drugima i drži se svojih reči i obećanja. Znači, da neka tvoje reči se pokažu u delima. Neka tvoja ispovedanje vere pokažeš delima vere. Ja znam, na primjer, mnogo puta kada se nama desi neka loša stvar ili kad smo bolesti ili tako nešto, onda mi u afektu znamo da obećamo Bogu, da kažemo, Bože, od danas sam tvoj 100%, ali onda kako situacija se smiri, kako nam prođe neka bolest, kako vratimo neki finansijski dug, kako onda mi polako zaboravimo šta smo obećali. Ima jedna priča u Starom Zavetu, jedna žena koja se zvala Ana
i ona nije mogla da ima decu. A taj njen suprug je imao i drugu ženu, u Starom Zavetu tada to bilo dozvoljeno, ima drugu ženu i ona se stalno rugala njoj, je tada bio znak Božje naklonosti da žena ima decu, da žena ima decu. I ona je otišla i molila se u hramu, rekla, Bože, ako mi daš sina, ja ću ga zavetovati od malih nogu da služi ovde u hramu. I stvarno je dobila, na čudesan način dobila je sina, koji je dala mu ime Samuilo, što znači Samuel ili ispršen, izmuljen od Boga. I onda mali, kad je bio već 3, 4, možda i 5 godina, ona ga je pripremila i odvela u hram. Znači, ono svoje obećanje Bogu u molitvi je ispunila. Bilo je dosta teško, jedini sin. I sad trebaš da budeš, obećao si, desilo se čudo i treba da stojiš iza svojih reči. I ona ga je posvetila u hramu, obilazila, Bog je posle njoj dao još 5 dece, ali to je jedna lepa priča da kad obećamo nešto Bogu, da stvarno to držimo se. Eto, i mi kad krštavamo ljude, jedno od pitanja jeste da li želiš da slediš Isusa Hrista do kraja svog života. I to je naše obećanje i mi kažemo hoćemo uz Božju pomoć, da, želimo da sledimo Hrista i mi želimo to da primenimo u našem praksu. Ja setim jedan put kad je bio, ja sam odrastao ovde gore na 28. spratu u Cepter zgradi Geneksu, tamo se zgrada ljuja kada duva vetar. A jedan put sam doživao da je bio zemljotres. I to, gledao sam neku fudbalsku utakmicu, bio opušten, kad je krenuo zemljotres. 28. sprat, nema sada izađeš i skočiš kroz prozor. I kad je krenula zgrada, krcka, ja se uplašio, mlad dečko tek našao ženu svog života, je rekao, a moja majka onako stabilna, to je njen 3., 4. bio zemljotres. I ja se uplašio i rekao, Bože, nemoj sada, molim te, to. I kad se to malo smirilo tlo i smirio se zemljotres, ja izašao, otvorio prozor i počeo da slavim Boga, da kažem, Bože, sad ću budem vatreniji, posvećeniji u crkvi, u Eusu, da služim, da govorim, da budem bliže tebi, da neke stvari prekenem u svom životu. Onako, baš sam bio vatren u tom polu strahu, afektu, obećao sam mnoge stvari Bogu. Međutim, posle 2 nedelje, kako se situacija smirila, ja otvorim isto prozor i dođe mi misao, pa tu si Bogu si izobećavao, svašta si rekao i tako, znači moraš da, znači ako si iskren bio pred Bogom, sad Bog je milostivi, Bog nas voli, Bog prašta, ali moramo da vodimo računa šta obećamo drugima, Bogu i šta obećamo drugima. Znači, to je veoma važna stvar, naročito kod nas koji smo ekstrovertni, koji hoćemo se viđamo puno sa različitim ljudima i onda mi znamo nekada napravimo grešku da obećavamo svima da ćemo da se vidimo. Vidimo se sutra na kafi, vidimo se preko sutra i onda ne možemo sve da postignemo, ne zato što imamo neku lošu nameru, nego što smo sebe previše opteretili i uzeli previše na sebe umjesto da smo obećali samo 2-3 kafe ili 2-3 susreta, ne 150. Tako da svi mi, prvi ja, moramo da budemo pažljivi šta drugima obećavamo i ako obećamo nešto da stojimo iza svojih reči i da to ispunimo, jer sa tim načinom pokazujemo da smo ozbiljni i da smo ljudi od integriteta, ljudi od vere. Ako smo hrišćani, moramo da budemo ljudi koji su da, ne. Nema možda, nema videću ako ne iskrsne nešto i tako dalje. Znači da, ne. I to Bog hoće i Bog traži to od nas. Tako da ove 5 stvari koje hoću da nas ohrabrimo jeste budemo iskreni, govorimo istinu bez straha, govorimo istinu u ljubavi, način je veoma važan kako saopštavamo to, kako razgovaramo s ljudima. Bitno je šta Bog misli, a ne samo da li ćemo zadovoljiti mišljenje drugih ljudi, da ljudi budu zadovoljni sa nama. I budemo spremni da kad kažemo tu istinu, možda ćemo da budemo i progonjeni. Ali to je Isus i rekao ovdje u Bestinoj gori. Razmislimo dobro i izmerimo pre nego što sečemo, pre nego što kažemo. Znači, razmislimo kako ćemo da kažemo, šta ćemo da kažemo, da li trebamo to možda da kažemo tada. I 5. stvar, pazi šta obećavaš Bogu i pazi šta obećavaš drugima i drži se svojih reči i obećanja. Drži se svojih reči i obećanja. Tako da, poruka ovdje jeste da budemo iskreni, da budemo ljudi od reči. Danas, u našem društvu, u svim društvima, danas nedostaje to. Veliko nepoverenje imamo jedni prema drugima. Ja znam, neke kulture, na primjer, su možda malo drugačije. Mi smo prošli ovdje sito i rešeto
i mnogo ljudi su se iskvarili i ti ljudi ne veruju jedni drugima. Onako, pošto je to, dobro, je sigurno toliko, jeste. Je sigurno toliko, onako pitamo po 20 puta zato što u nama imamo taj strah, nepoverenja i mislimo da će neko da nas prevari. Čak je naput, ja se sećam kada smo ovde 90. godina sipaš gorivo na pumpi i onda nekad čak ti sipa više nego što imaš u tvom rezervoaru mesta, zato što su ljudi tako krali i tako dalje. Onda ja kad sam otišao negdje u neku drugu zemlju, stojim tamo, gledam kao, zašto stojiš tu? Pa da proverim da li je tačno. Oni kažu, ne, ovo je sve. Znači, zavisi od kulture i mi moramo da budemo ljudi od reči. Znači, da budemo iskreni u govoru i da naše da bude da, naše ne bude ne. Sad, đavo nas želi da nas prevari i kada nismo duhovno jaki, kad nismo duhovno stabilni, kad nismo duhovno ispunjeni, mi onda znamo da kažemo neke reči ni koje ne mislimo i onda u afektu kažemo neke stvari koje ne mislimo i onda napravimo haos. I znamo da koristimo i neke ružne reči, znamo da povredimo neke ljude i zato ako se to desi moramo odmah da reagujemo i nema tu ono, ja sam to rekao tebi i to nije u redu, ali ti si me izazvao ili izazvala. Ne, ti uradi, počisti svoje dvorište, živi u miru koliko zavisi od tebe i ti reci, izvini, nisam trebao to da kažem, nisam bio iskren, ili izvini, obećao sam ti to, a nisam mogao da se ispružim, da to održim to obećanje, oprosti i tako dalje. Znači, mi moramo da radimo na tome. Tako da, ne smemo da budemo kao baron Münchhausen, s kojim smo počeli ovo izlaganje. Ne smemo da pričamo, da lažemo, da to je greh i da, znači, moramo da budemo istini. Isus je rekao, ja sam put, istine i život. Znači, Bog je Bog istine. I mi trebamo da se trudimo da govorimo istinu u porodici, istinu sa komšijama, sa kolegama, s prijateljima i da budemo iskreni. Naročito vi koji radite, kada vas ljudi pitaju šta mislite o ovom satu ili da li ću da mi bude bolje i tako dalje. I kad radimo s ljudima moramo da budemo iskreni i ne trebamo da se zaklinjamo da bi ljudima pokazali koliko smo mi ozbiljni u našim obećanjima. Tako da, ovo je veoma praktična lekcija i svako od nas ima odgovornost. Svako od nas ima odgovornost da se nekad ujedemo za jezik. Da se ujedemo za jezik i da budemo mudri i da kažemo, da budemo ono što jesmo. Mnogo puta ljudi govore laž, predstavljaju sebe u nekom svetlu koje nije realno. Na engleskom ima reč overpresent himself or herself. Kad vas neko pita šta ti znaš da radiš, ti kaže ja znam ovo, ja znam ono, a pola tih stvari ne znaš. I to zavisi isto od kulture. Ja sam, na primjer, kad sam imao jednu studentkinju iz Amerike ovde, ona 21 godinu, ja kažem, šta ti znaš da radiš? Ona kaže, znam 100 stvari da radim. I onda ja sam joj dao neke obaveze i ona na kraju pola tih stvari nije mogla da isprati. She overpresent herself. I to je dobro da imamo self-confidence, da imamo pouzdanje, ali moramo da budemo realni i iskreni i sa nama, kad te neko pita, znaš to da radiš, jer ti kažeš, ovo znam, ovo još uvek počeo sam, i na primjer, ja sam rekao Đoleta, pitamo, Đole, znaš da sviraš gitaru? Sviram ja ko Paco de Lucia, mogu da sviram, a Đole tek počeo da svira gitaru. Jer govoriš, koji jezik govoriš? Ja znam da govorim 5 jezika, ozbiljno, a ono znaš 2-3 reči. Tako da, poenta jeste da budemo iskreni. I nekad ta iskrenost, to isto mora da napomenem, nekad te ljudi povrede. Mnogo puta ljudi kažu, bio sam iskren i neko je to iskoristio i povredio me. Sad više neću da budem iskren. To nije dobro. To nije dobro. I mnogo puta, i kada te ljudi povrede, ako si bio iskren, ako si održao svoju reč, tvoj da nastaviš, da živiš da slediš Hrista i da budeš iskren u onome šta radiš i onome šta govoriš. Bez obzira na druge ljude, mi trebamo da postavimo visoke standarde i da drugi ljudi mogu da nas slede i da kažu ovo je osoba od reči, ja imam poverenja prema njoj i hajde reci mi zašto si ti iskren i zašto držiš svoju reč. Onda to je dobra mogućnost da kažemo da to je Bog u nama i da mi verujemo u Boga Bog koji drži svoju reč. Bog koji drži svoje obećanja i da svako obećanje u Bibliji se ispunilo. Tako da i mi želimo da budemo nalik Bogu. Neka nam Bog pomogne da budemo ljudi od reči, da naše da bude da, ne, da ne budemo baron Münchhausen,
da obećavamo, pričamo, da se kunemo u svetinje, u decu, porodicu i tako dalje, da bi dokazali svoj integritet, nego neka naša iskrenost u govoru i naš život grade naš integritet i poverenje koje će ljudi da steknu u nas. Amin. Amin.